Marko, ne znam kako, da li da konstatujem na početku da smo gledali možda i najkvalitetniji meč u ovoj sezoni, to je prvo, ali neke koristi velike od toga što je bio najbolji meč ne postoje. Drugo, da smo igrali protiv veoma kvalitetne ekipe koja ima dugačku klupu i mislim da je to presudilo. I treće, i pored toga, mi smo mogli meč da dobijemo, ali protiv ovakvog protivnika toliko grešaka je nedopustivo. Tako, lepo ste rekli u najavi, znači mnogo segmenata gde 103 poena primati na domaćem terenu je mnogo, znači stvarno mnogo, trebali smo primiti mnogo manje za ovu, mi smo 99 poena dali, napad je išao, nije to bilo toliko loše kao što smo mislili da će da bude, znači oni su, nisu mogli da nas brane, međutim, nismo mogli da zaustavimo pre svega Janjuševića, da kažem, koji je dao 36 poena, nismo mogli da zaustavimo njihove unutrašnje igrače gde su u ključnim momentima dali dole. Na kraju, da kažem, nismo malo ni znali da pobedimo zadnja dva napada, da. Nismo ni šutnuli na koš, dve izgubljene lopte, tako da noga i korak i koraci tamo, tako da to ne bi trebalo se dešava. Mi moramo da rastemo iz utakmicu, imamo seriju teških utakmica, da kažem, ali iz svake utakmice moramo izađemo bolje.